Evo nas nazad i ovaj neljuč, šta je dan posljednji čas krst? Sveti, apsolutno, znam da je dobro medija. Na sveti sve si užeš godine i na sjepe se teći i omriša. Prvo ćemo da predstavimo odset. Sveti je posto jedan milion, sad sam. Jeste za vas crkva za sveti Božu? Pažljivo. Rona Jeremije, ome gospode, volimo vas i duše naše. Saplo... Dobre vam. Evo sad, lov i gaz. Moja da vas izvoli. Ljudi, ljudi koje vodu sveknilo. Ko? Evo, ostala kolona, kolona. Jovana, mogu da priznam da je svetinju? Pa, steru, sad je, Bog je tvoj suza. Ostala je školona, kolona B. Kolona, kolona B, konačno, možda kolona levo, pa tako da, još pa se... Još, ajde, moram moći da... Sistima, kako se, je tako? Slavi še tak svoj Matija. Evo me, mala ti spogla. Jovana je, evo mi. Pažem, možda, ordina, dajte. Sjedi nam kako treba.
ومن هذه زكوا لهم يكون والذين يؤمنون بما أنزل من قبلك Thank you.